poštovane dame i gospodo, uvaženi pisci, umetnici, ljudi dobre volje, predstavnici ambasade Republike Srbije u Beču i svi ostali koji ste danas odvojili vreme, hvala vam što ste danas sa nama. Dozvolite mi da vas u ime vlasnika ovog restorana, gospodina Dragana Matića, i u svoje lično ime najsrdačnije pozdravim i zahvalim se što ste ovo nedavno popodne odvojili da se sa nama družite. Ovo je zaista jedna izvanredna prilika jer je pre svega namenjena dvojici stvaraoca, odnosno kreativcima koji stvaraju u ovom kosmopolitskom Beču već duži niz godina, pa ih ne treba posebno predstavljati. Sa nama su danas gospođa Nevena Džaja, molim vas pozdravite jednim aplauzom, i gospodin Herman Stjepan, koji je sakrio negde pozadi. Oni su organizovali jedno vrlo interesantno druženje gde će promovisati svoja dela, svoje knjige. Vi ih možete pogledati na samom ulazu u restoranu. Dozvolili su i meni da ja svoje knjige izložim. Ja sam inače napisala Bukvar, naš jezik, koji je namenjen našoj deci koja uče materni jezik u Austriji, a i van granica ove države. Napisan na ćirilici i latinici. I imate priliku dečije bisere da pogledate, to su dečji iskazi o različitim temama vezanim za školu, slobodno vreme i tako dalje. A takođe imate priliku da na tom štandu pogledate i matematičke kartice, jedno novo nastavno sredstvo, a i sredstvo za igru, kako lakše da savladamo matematiku koja je obično našoj deci bauk. Osim promocije knjiga, večeras je predviđena i prezentacija nakita. To je ručni rad koji je nešto zaista posebno u ovom gradu, jer ga gospođa Nevena Džaja samostalno izlaže i radi. I svi oni primjerci su zaista izuzetci, to su unikati. Evo, ja sam večeras imala tu čast da uzmem jedan primjerak, pa me jedna prijateljica pitala, jel ima još jedan za mene? Ja sam rekla, nažalost, ovakav nema, morat ćeš sa Nevenom da stupiš u kontakt. Također želim da vas obavestim da u ovom predivnom ambijentu tu su i predstavnici medija i oni bez kojih ovakva vrsta rada ne bi ni mogla da postoji, jer ne bi mogli da budemo informisani o čemu je zaista reč. Tu su istaknuti pisci i pesnici, glumci, zaista jedno fino društvo, takođe i jedan jako dobar orkestar, ali o svim detaljima više ćete čuti od samih učesnika u programu. Ja vam želim još jednom da se lepo i ugodno osjećate u restoranu Aleksandra. Pozivam vas da se češće odazivate na naše kulturne manifestacije i nadam se da će ovaj dan, odnosno ovo popodne, biti korisno i ugodno za sve nas. Hvala vam najlepše. Dobrodošli i uživajte u programu, a sada molim gospođu Nevenu Džaju da vam se i lično obrati. Hvala vam. Obično kažu, promocije nekada zamaraju ljude. Ja to razumem, zato smo mi napravili jedan raznovrsan program da vas ne bi zamarali. Prvu moju knjigu koju ću ja da predstavim, ona se zove Stranac u mojoj zemlji i Stranac u tuđoj zemlji. Da je ja ne bi čitala deo po deo, ja sam zajedno sa Balkan Sound pripremila jedan triler koji ćete vi videti, koji traje 4 minuta i nešto, i onda ćemo nastaviti program. Hvala vam. Rođena sam u Jugoslaviji, u Rumi, 1954. godine. Znala sam da tu neću ostati i da će moj put krenuti drugim pravcem. I tako je i bilo. Odlazim i napuštam svoju zemlju. Donosim fatalnu odluku. Ostajem tu, u tuđini, u tuđoj zemlji, ostavljajući
svoje najrođenije. Jugoslavija zahvaćena je ratnim vihorom i njen raspad doneo je mnogo jada i bede u sve krajeve naših republika. Rat prestade, a moj život ide u sasvim drugom pravcu. Ostajem sama sa sinovima. Tragedija moje porodice, grobovi, grobovi, grobovi. Više nemam nikoga. U mojoj ljubi svi su mrtvi. Sinovi odrasli i dobili krila i odlaze. Starost stala i na moja pleća. Plači goro. Večeras smo ovde, kažemo, četvrti put zvanično. Pozvao sam vas da ispratimo moju zvučnu knjigu Bez blagoslova. Avlijar. Sećaš li se onog šarenog kučeta skitnice? Onog što je često preskakao vašu ogradu, kojeg ste prihvatili jer vam je bio pseći privržen. Da, da, taj. Što ti lizao dlanove, što te onako žalno gledao svojim krupnim očima boje kestena.